Pozdrav svima i dobrodošli na još jedan webinar organizacije Default Design. Moje ime je Dimitrije Ostojić i želim vam dobrodošlicu večeras na, kao što rekao, još jedan live webinar sa mojom divnom gošćom i koleginicom Anđelkom Dusić. Dobroveče, Anđelka. Kako si mi ti, Anđelka? Dobro veče, Dimitrije. Pre nego što ti odgovorim na to pitanje, da proverim da li ti imaš dozvolu da koristiš moje privatne podatke i odgovore. Pa naravno da imam dozvolu, pošto si se prijavila na ovaj webinar, morala se čekiraš ono dobro da kažeš ja prihvatam da ti meni šalješ mailove, prihvatam da mi šalješ određene informacije, da me edukuješ putem ovog webinara, kao i svi koji ste večeras sa nama. Evo to, kratko je Drago. mala šala, ali u suštini je to nešto što ćemo svi mi marketari, sve vas morate da pitamo u buduće, a i svi vi koji se bavite email marketingom morate da pitate vaše klijente. I upravo dolazimo do toga, tema ovog večerašnjeg webinara, GDPR, regulativa i kako to u stvari primenjuje se na email marketing, konkretno na email marketing. Kao što sam te već najavio, ti si neko ko je ekspert za email marketing, čak smo delili pozornicu nekoliko puta na ove teme. I mislim da je ono pravo društvo za razgovor na ovakvu jednu bitnu temu koja će sve nas praktično da pogodi direktno ili indirektno 25. maja, to je ovo, za koji dan već. Tako je. Pre nego što krenemo, ajde samo kratko, prvo da se svima vama zahvalim, nas 102 nas je trenutno live, preko 470 ljudi se prijavilo na ovaj webinar, znači veliko interesovanje, što i treba da bude za jednu ovakvu temu. I hvala svima vama koji ste na ovom webinaru, zaista ćete naučiti neke jako bitne stvari koje su bitne za vaš biznis. Pre nego što krenemo, kratko predstavljanje tvoje, ko si, šta si, čime se baviš. Mnogi te već znaju kao jednog predavača sa LeadCona od prošle godine. Ovo jesu neki uvodni webinari za naredni LeadCon, bit će malo više priče kasnije o tome, a imaš svojih 3 minute. Da, i više nego dovoljno. Prvo, veliki pozdrav za sve LeadConnerse od prošle godine. Jako lepo smo se družili prošle godine, verujem da ćemo i ove. Za sve one koji su tu prvi put, još veći pozdrav, pravo ste odluku doneli. Ja sam Anđelka, bavim se digitalnim marketingom već dosta dugo. Radila sam na jako mnogo različitih marketinških projekata od Amerike do Južne Koreje, tako da imam dosta iskustva u digitalnom marketingu. Pre svega, sebe smatram full stack digitalnim marketerom, tako da se bavim dosta i društvenim mrežama, Googleom, kao email marketingom. Moja nekada najveća ljubav je možda email marketing, kao što je Dimitrije napomenuo. Pored toga imam svoju firmu, zove se Simbiotika. Mi se bavimo simbiozom digitalnog marketinga i web developmenta, tako da upravo to i radimo i takve usluge pružamo našim klijentima. I da kažem, upravo ovu temu GDPR-a sam htela ne htela morala dobro da izučim, kako bih znala kako za svoju firmu, kako da se prilagodim predstojećim promenama, tako i da bih mogla da pomažem svojim klijentima da to isto urade. Eto, što bi rekli, kratko, ali slatko. U fokus tamo upravo ono čim se ti baviš i gde u stvari daješ najveća vrednost svojim klijentima. I upravo to jeste bitna stvar, GDPR, regulativa koja zadire u samu srž korišćenja personalnih informacija ljudi koji na neki način komuniciraju sa nama kao brendom ili sa nama kao firmama koje jednostavno plasiraju određene informacije online, praktično samo online. Danas ćemo se fokusirati najviše na email marketingu i vezi email marketing i GDPR-a. Za sigurno ti i ja nećemo imati sve odgovore na pitanje koje će biti večeras. Ovo je regulativa koja tek treba da krene. Ali ono što je meni bitno je da pokrenemo diskusiju, da počnemo da pričamo na nekom ozbiljnijem nivou i da pokažemo konkretne stvari koje možemo svi mi danas da uradimo kako bi bili što bliže radu po toj regulativi, kako bi sve radili po zakonu i kako bi u krajnjoj liniji ljudi sa kojima mi komuniciramo bili, osjećali se zaštićeni, znali da su njihovi podaci sigurni sa nama i da mi pazimo tome kako komuniciramo s njima i šta njima plasiramo od informacije. Ja bih krenuo od samog početka. Da. Šta je to GDPR? Daj nam ono
u dve, tri rečenice, čisto ono da svi budemo na praktično istoj strani. Ono što bi se vas zamolio, samo pre nego što krenemo sa celom pričom, slobodno postavite pitanja, ali bi vas molio da pitanje budu u okvirima teme, GDPR i email marketing. Ima tu jako puno stvari o kojima možemo da diskutujemo što se tiče GDPR-a, ali molim vas držite se ove teme GDPR ili email marketing, zato što ako krenemo od izgovorno pitanje, ostaćemo ovdje celu noć. Šta je to GDPR, Anđelka? Pa ovako, dakle, prosto da krenemo od tog nekog jednog uvoda, šta je to i otkud to, dakle, GDPR je što se već jako dugo kuva u Evropskoj uniji, dakle, skraćenica je General Data Protection Regulation. Dakle, ideja je kako zaštititi podatke korisnika, pre svega, dakle, na internetu. Već su postojale razne zakone na tu temu i zakonodavstvo Evropske unije je već, dakle, se bavi time neko vreme i GDPR je samo logičan nastavak. A stice okolnosti je bio da su u vreme najljučije diskusije o GDPR-u se dešavali sa neproblemom i sa Facebookom i Cambridge Analyticom i tako dalje, onda se cela priča poprilično zakuvala. Ono što je što se tiče GDPR-a, ona stupa na snagu 25. maja. Do 25. maja se očekuje da svi biznisi budu GDPR compliant, pre svega na teritoriji Evropske unije. Ajmo da krenemo odatle od toga. Dakle, dosta ljudi me pita, ok, mi poslujemo u Srbiji, naša firma je u Srbiji, Srbija još uvek nije deo Evropske unije i pitanje kad će biti šta god naši političari pričali, zašto bih se ja sad obazirao na sve ovo. Ajmo prvo da krenemo od toga na koga se GDPR odnosi. Odnosi se na sve koji na bilo koji način prikupljaju ili obrađuju podatke na internetu. Dakle, a to su manje više svi koji na bilo koji način posluju na internetu, pa čak i oni koji samo imaju website na internetu, prosto pogotovo oni koji šalju mailove. Dakle, postoje dve grupe ljudi koje GDPR pogađa, dve grupe firmi. Jedno su, da kažemo, data collectori i data procesori, odnosno oni koji sakupljaju podatke i oni koji ih obrađuju. Negde ćete vi spadati u obe te kategorije, dakle vi ih i prikupljate, recimo kroz onaj pop-up za newsletter na sajtu i vi ih obrađujete u smislu da ih recimo raspoređujete u segmentirate ih u liste. Na nekom širem nivou, najčešće se pod data kolektorom podrazumevate vi kao biznis, a recimo data procesor bi bio recimo neko Facebook ili Twitter ili LinkedIn. Dakle, je li vam prilike jasna dakle, razlika? Recimo kada vi pravite kampanju na Facebooku gde imate one custom audience, vi ste prikupili te podatke na određeni način koje mora da bude GDPR compliant, šta je to, o tome ćemo pričati kasnije i kako se taj compliance postiže, a onda Facebook na osnovu tih podataka i custom audience prikazuje određene oglase, obraćajući ih na svoj način da bi mogao prikaže oglase. Da li, ja se nadam da je to otprilike jasno, ako nije jasno, pitajte. Da se vratimo malo na taj neki uvod. Znači, trenutno je to opšti haos. Sve firme pokušavaju se prilagoditi GDPR-u, bilo da su na teritoriji EU ili nisu. Zvanično GDPR-u moraju da se pokore sve kompanije koje su u Evropskoj uniji i poslovnih teritorija Evropske unije, ili procesuiraju personalne podatke ljudi koji su EU rezidenti. Tu je, da kažem, ta mačka u džaku, jer vi čak i ako radite teritoriju Srbije, vi ne možete znati da vašem sajtu nije, čak i ako vi blokirate IP adrese iz Evropske unije, neki Srbin koji dođe na vaš sajt i ostavi svoj e-mail može da ima državljanstvo Mađarske, dvojno državljanstvo, na primjer. I šta onda? Dakle, prosto jednostavno je nemoguće na današnjem internetu potpuno biti siguran da vi nećete nikako doći do dodir sa EU državljanima. Dakle, prosto potpuno besmisleno o tome misliti. Takođe, što se tiče, da kažem, neke pravnog osnova, sve što se tiče svih kompanija koje imaju više od 250 zaposlenih, one su pod obavezom da se pozabave da sve njihove dokumentacije bude GDPR compliant. Za sve kompanije koje su manje od 250 zaposlenih, što su verovatno većina kompanija koje ste navedeli, moraju da se budu GDPR i prikupljaju ih, što opet kažem je većina kompanija. Trenutno su sve firme, ako ste primetili navalu mailova u vašem inboxu, gde sve moguće firme i sve moguće biznise, sve moguće softveri, sve moguće aplikacije na koje ste ikada prijavili, šalju mailove da su updateovali svoje terms and conditions i tako dalje, to je zbog GDPR-a. U suštini većina firmi se tome prilagodila na dva načina. Ili su krenuli da šalju mailove
samo sa tom informacijom, e, updateovali smo terms and conditions ili privacy policy, i, ili su krenuli da šalju baš mailove gdje traže eksplicitan pristanak da želite da ostanete na njihovoj mailing listi. Šta je od ta dva bolje i zašto se to uopšte radi, o tome ću mi se pričati malo kasnije, ali ste sasvim sigurno primijetili taj trend, dakle, ne može, posljednje vrijeme ne možemo se odbraniti od tih mailova. Zašto oni to rade? Zato što GDPR u svojoj osnovi, dakle, da se razumemo, to je ogroman dokument koji ne znam koliko ima podatak u njemu, ali se svodi na jednu rečenicu, a to je da kompanije prosto moraju da, navešću ga na engleskom, prosto they must provide a reasonable level of protection for personal data. Znači, reasonable level of protection. Šta je reasonable? Je pitanje diskusije. GDPR je još uvijek diskusija. GDPR još uvijek je pitanje kako će se primjenjivati i još uvijek su mnoge stvari nisu skroz definisane. Još uvijek mnoge stvari nagađamo šta će da bude. Također sam vidjela dosta na internetu da se javljaju razrazi samo proklamovane stručnici za GDPR koji čak se javljaju da vam sertifikuju firmu da bude GDPR compliant. Ne postoji GDPR certifikat, dakle nemojte da bacate pare da vam neko kaže da će da sertifikuje za GDPR certifikat, ne postoji. Znači, možete samo budete compliant, a to je da ispoštujete određene procedure o kojima ćemo sada pričati. Ali prije nego što krenemo na detalje o tome koje su to procedure, da raščistimo šta su to personal data. Znači, reasonable level of protection for personal data. Šta su personal data? To su u GDPR-u definisane kao pre svega web data, znači IP adrese, lokacije, onaj RFID tagovi, to je uglavnom ono kada provlačite karticu negdje i slično. Pored toga health data, to je reći moći pogađati ove pametne satove i slično, one Fitbitove i tako dalje. Svi biometric data, political data, sexual data i tako dalje. Manje više sve neke stvari koje nam logično pala na pamet kao personal data, navedene su u tome. To je prosto, postoji problem odgovornosti. Dakle, svi su uglavnom se sad zapitali, ok, na kome je odgovornost? Šta ako ja na mom sajtu čuvam podatke kako treba i onda, ne znam, moj hosting provider nešto zezne i on prikuplja podatke na način na koji ne bi trebalo i ja tu nisam ništa kriv. Jeste, nažalost jeste. Da je, da kažem da je ovako to fair, nije, ali trenutno liability leži i na data kolektorima i na data procesorima i na third party vendorima. Znači, tako da će se da kažem, GDPR i kazne koje idu uz njega, odnosno za kršenje istog, i biti, da prosto odnosit će se i na vas, ali prosto očekuje se od vas da ste vi pre nego što ste odabrali hosting provider, recimo pre nego što ste odabrali tool za marketing automatizaciju, proverili da li su oni GDPR compliant. Tako da tu dosta još ima izazova koji će se morati rješavati usput. Kazne su drakonske, maksimalna kazna je do 20 miliona evra ili 4% od turnovera u firmi, ako je on veći od 20 miliona evra. Naravno, to će, takve kazne drakonske će biti samo za najveće firme i za one firme koje baš dramatično krše GDPR i nakon tipa nekoliko upozorenja i tako dalje, tako da neće to baš tek tako da lete kazne, ali i postoće sasvim sigurno neki buffer period da se firme prilagode čak i posle 25. maja, tako da nije sve to tako dramatično kao što zvuči. Ovo sada sam ispričala pravnički deo. Dakle, da se razumemo, ovaj pravnički deo zvuči malo dramatično i malo suvoparno. Ono što je zapravo poenta GDPR-a i ono o čemu smo, ja mislim, Dimitri i ja drobili proteklih par godina u email marketingu, a to je prosto... Ne kupujete liste. Tako je. Prosto sada konačno se tome staje na put. Znači, ne kupujte liste, prosto poštujte kad se ljudi nas subscribeaju sa liste i tako dalje. Sve one neke stvari koje smo pričali, eto i na prošlom LeadConu, manje više sad konačno, eto, prošli put sam samo ja da mučena drobila o tome, sad imam cijelu Evropsku uniju iza mene da me podrži u tome, tako da eto. Napredovali smo. Nego kako. To je, da kažem, neki taj pravni deo. Pored toga, već pored tog ovih nekih suvoparnijih stvari, još par stvari koje se tiču opšte teme GDPR-a. Znači, čuvanje podataka, na sve podatke će se čuvati na određeni način, tome ćemo isto pričati. Ono što je jako bitno, uvodi se nova profesija. Ta nova profesija će biti controller za data protection, odnosno data protection officer.
DPO, Data Protection Officer, će biti čak obavezna ove pozicije u većim firmama u Europskoj uniji, znači neko ko će se baviti samo time da se podaci čuvaju na pravi način i da se njima upravlja u skladu sa ovaj GDPR-om. I još jedna stvar, sve firme po GDPR-u će biti dužne da ukoliko se dogodi neki security breach, na bilo koji način njihovi podaci njihovih usera budu ugroženi, znači neki hakerski napad ili što god već da se dogodi, procure na bilo koji način, dužni su da to u roku 72 sata obaveste nadležne institucije kao i svoje usere o security breachu, najkasnije 72 sata. Tako da su to recimo neke stvari koje su uvedene, mislim prosto to je do tada bila praksa, naravno ako su ugroženi podaci korisnika, vi biste im javili, ako vam se desi da se nekom kako je prepostavljeno da ćete zovete nadležne institucije, sada je sve to samo zapravo uređeno u neku proceduru i naravno da pošto ljudi ne slušaju ništa dok ih ne udariš po džepu, zaprećeni kazne ako se to ne poštuje. Eto, to da, je da kažem neke uvode. Ono što si zaboravila da spominaš ovde je, ako pričam isto o tim pravim stvarima, osoba koja je u suštini zadužena da prati celu tu priču sa pravne strane, sa strane države, je u stvari poverenik za informacije i on je taj koji određuje kazne i te kazne koje si rekla koje su drakonske, to su maksimalne kazne koje mogu biti. Da, pa na, to je naravno. Da, to su, naravno. Neće da... Pa ne, zato sam i rekla da kažem, to je drakonska kazna za bukvalno najveće firme koje baš budu to kršile na ovako jednom ozbiljnom megalomanskom nivou. Jel? Da, još jedna onako interesantna informacija, sam ne znam da li si ti došla do te informacije, priprema se ISO certifikat koji će biti in compliance with GDPR. Mm-hmm. I to će biti ISO 27552, to je sertifikat koji još uvijek nije spreman, radi se trenutno na njemu, za sad ide pod 2700 pa sa nekim dodacima, ali za nekih, koliko sam ja čuo, za nekih 8-9 mjeseci bi ovaj sertifikat trebao da bude spreman. Da te prekidam, nego što sam rekla samo za sertifikate, pošto sam baš naletela kad sam malo sad čitala na netu dosta raznih samoproklamovanih koji sad nude sertifikat neki, kao dođite kod mene i ja ću da vam prodam sertifikat za ono 20.000 evra, pa čisto da ljudi ne padnu na tako nešto, znači to trenutno još uvijek nije moguće. Ti sertifikati će postojati, ali što je rekao Dimitrija, tek za određeno vrijeme, tako da nemojte, molim vas da dajete pare nekim samoproklamovanim stručnjacima. Isto jedna stvar je jako bitna koja si pomenula je firme sa kojima radimo. Oni su nam sad dosta u posljednje vrijeme slali određene informacije, ako je to sa svoje terms and conditions, i dosta njih se, pogotovo sa ozbiljnim firmama, to isto nešto što ti ja drobimo već jako puno vremena, koristite proverene softvere za email marketing, koristite koje zaista se trude da to podignu neki pravi nivo. Proverite s kojim firmama radite, da li su te firme sertifikovane, da li su prilagodile svoje poslovanje za GDPR, bez obzira da li su one u Evropi ili su oni nalaze bilo gde u svetu. I upravo tu sad dolazimo do pitanja na koga se u stvari odnosi taj GDPR. I to su ono nešto najčešće pitanja, kaže, ako ja sam iz Srbije, ja radim samo sa Srbijom, ne interesuje me GDPR. Kod nas još nije donet taj zakon, ali mi radimo na tome da se naši zakoni prilagode zakonu Europske unije, tako da će to uskoro, da ovdje se nešto načuo, da li će biti decembar ili tako nešto, nisam siguran, ali čak je bilo se jedno pitanje ovde i u četu, koji je to zakon, koliko ja znam još uvijek to nije u proceduri, ali radi se na tome da mi naše zakone prilagodimo zakonima Europske unije, kad dođe do toga će to biti obavezni kao i svaku iz Europske unije, da budete in compliance with GDPR. Tako je. Samo evo da uskočim još jednu stvar, znači još da kažem uopšte jedan uvod isto što se tiče, znači bilo kakvih, šta je poenta GDPR što ću govoriti više o email marketingu ili na bilo koji drugi način ili prodajete nešto preko sajta ili šta god daje, dakle možete da ih prikupljate, procesuirate i čuvate samo ukoliko imate informisani pristanak tih usera. O tome kako se on dobija ću isto pričati malo kasnije. Znači morate da imate pristanak. Nedvosmisleni jasan pristanak da oni žele da vi čuvate njihove podatke i da ih koristite. Vi morate ih obavestiti na koji način ćete ih čuvati i kako ćete ih koristiti. Također da ih ne čuvate duže nego što je neophodno. Prosto
kasnije ćemo pričati malo i o ostalim Google, recimo analitika. Vjerovatno svi koji imate Google analitiku, vjerovatno vam je stigao već mail ovih dana da će po automatizmu Google, iz Google analitike biti brisani svi podaci stari 26 mjeseci ako vi odaberete drugačiji taj retention period i on opet ne može da bude do unedogled. Tako da morate dodati fizički da setupujete u vašoj Google analitici koliko dugo želite sačuvati podaci, inače ih Google automatski briše nakon 26 mjeseci. Mnogi drugi to sad isto kreću da rade. LinkedIn isto slao neke slične mailove, recimo za one koji imaju LinkedIn za premium za HR-ove, isto neće se moći čuvati doveka informacije o kandidatima i tako dalje. Tako da prosto znači ne čuvaju se podaci duže nego što je neophodno. I ono što je, da kažem, jedan od fraza GDPR-a, the right to be forgotten, odnosno pravo da svaki korisnik, pa i Dimitrije, ja je bilo kod vas, tražim bilo koga kome je dao svoje podatke, da prvo da vidi koje to podatke taj neko čuo o njemu i drugo da traži da ti podaci budu izbrisani. I ta firma, taj sajt moraju da to ispoštuju i da te podatke izbrišu. Znači, the right to be forgotten je, da kažem, jedna od osnovnih od nekih phrases koje se tiču GDPR-a. Znači, svi sad imamo pravo da kažemo, znači ja neću više Dimitrije ima moje sve podatke, ja prvo mogu da tražimo njega da mi dostavi koje se podatke ima meni i onda mu kažemo će da mi izbriše što to i to. I on to mora da ispoštuje. Dakle, aj samo da se sad vratimo na ta neka osnovna tri prava koje svaki subscriber ima kada se upiše na tvoju email listu, kada postane tvoj subscriber. Prva stvar koja je, ajde onako, obavezna po GDPR-u je da ti tražiš dodatnu dozvolu da prikupljaš i da objasniš za šta ćeš koristiti te podatke koje prikupljaš. Prvo da prikupljaš minimalan broj podataka, što kaže, ne mogu ja sad nekom da tražim ne znam, adresu, PTT, broj telefona, broj cipela, ako to neću koristiti. Znači mogu da, ako ti šaljem mail, da tražim mail, eventualno ime, ako hoćete se lično obratiti. Sve preko toga je nepotreban broj podataka koji mi jednostavno ne smemo sad po GDPR da koristimo. Druga stvar je na samom opt-in boxu, znači na samom mjestu gdje vi prikupljate te podatke, treba da uvedete takozvani taj checkbox gdje kažemo aha, ja pristajem na ovo da ti dam moje podatke, da ih koristiš za, ne znam, slanje e-mailova, slanje ponuda, specijalni ponuda, edukaciju, i bukvalno morate nabrojite te stvari koje su bitne za da jednostavno obavestite tog vašeg subscribera za šta ćete koristiti njegove podatke. Sljedeća stvar koja je jako bitna je da kada se neko upiše na vašu email listu, vi imate dodatan dokaz o pristanku gdje je zabeleženo na šta je ta osoba pristala i kad je ta osoba pristala na to. To je ono da kažete, da znate tačno ako vas neko pita, ako vas pita neki sistem kad je, ne znam, Pera Perić pristao da bude vaš subscriber, da kažete aj od tog datuma i on kliknuo, čekirao je taj checkbox da kaže, bio je obavešten, čekirao je i kliknuo je da pristaje. Znači, te stvari ćemo pokazati na kraju samog webinara. Sad ćemo, da. Da, kako sam ja to izveo, imat ćete čak mogućnost svi koji ostavite do kraja i da preuzmete kompletan taj workflow, instalirate kod sebe na Dripu koliko koristite Drip i da koristite ceo taj workflow gdje ćete se snimati ti podaci. I treća stvar koja je jako bitna je da omogućite vašem subscriberu mogućnost, prvo ono što uvijek mora i pre moralo da omogući se unscribe sa vaše email liste. Ali pored toga, neki email marketing softveri s tim unscribe-ovim su ipak ostavljali neke podatke za tu osobu. Znači, više ne možete slati mailove, ali su negde u toj bazi podataka ostajali ti podatke, pa podaci, ako se on ponovo subscribe-ovi, više ponovo vratite i istorijski cijele te podatke. E sad, pored toga što imate mogućnost unscribe-a, morate pružiti vašim subscriberima mogućnost da traže podatke koje imate o njima. Znači da vi bukvalno kad kliknem kaže želim da imam sve podatke koje imaš o meni, vi morate njima, i to mislim da je dali 72 sata nakon toga što on traži, morate da mu pošaljite sve podatke koje imate u vašoj bazi podataka o tom subscriberu. I treća stvar je upravo ono pravo da zaboravi, ono right to be forgotten. To znači da kompletno izbrišete sve moguće podatke o toj osobi iz vaše baze podataka.
Znači, bukvalno delete subscriber i sve istorijske podatke koje ste imali do sada. Ono, kao što rekao, ja ću vam na kraju ovog webinara pokazati kompletnu proceduru kako sam ja to postavio na mom sistemu, a neke stvari ćete moći i vi sami da preuzmete. Tako je. Dimitrije, da te pitam, da li hoćeš da se ome bavimo pojedinim pitanjima ili ćemo pitanja na kraju? Vidim da ima dosta pitanja u četu sad. Pa ako ima nešto što je u vezi ovoga što smo dosta pričali, možemo da... Da, pa mislim, evo ako baš ovako vidim da se ponavljaju neka pitanja, znači GDPR da li važi ako šaljamo mailove klijentima van EU, znači važi, kažem, prosto, prvo da se razumemo, ovde klijent navodi, recimo, to je s klijentima US. Za početak US ima nešto slično, zove se Privacy Shield, vrlo je slično GDPR-u, tako da manje više važe slična pravila, takođe ima i anti-spam act i tako dalje, tako da i ako želite sa US market, pogađaju vas vrlo slične procedure, pri čemu, kažem, jako je teško znati da li neko na neki način je povezan sa EU, pristupa sa teritorije EU ili tako dalje, kažem, u krajnjoj liniji ima dvojno državljanstvo. Vidim da ima pitanje u vezi sa Pixelom i Google Analyticom, na to ću malo objasniti kasnije iz u vezi sa AdWordsom i Pixelom. Apsolutno da, morate da, ukoliko koristite Pixel analitiku na svom sajtu, morate da napomenete da je koristite i da tražite da, znači, znači, posetilac sajta mora da potvrdi da je to video. To spada ovaj deo sa kukijima koji ćete sada pričati. IP adresa se smatra ličnim podatkom. Ana, da vidimo ko još nešto pita. Da, Google analitika, malo ću detaljnije poslije ispričati o Google analitici. Kontakt forma, da, kontakt forma se smatra prikupljanjem podataka, nema veze da li postoji login opcija, pričat ćemo malo detaljnije o kontakt formi, baš kako na sajtu možete da kontakt formu prilagodite da bude GDPR compliant. Koliko se GDPR tiče apliciranja za posao, apsolutno, znači nema veze da li aplicirate za posao ili aplicirate za newsletter na nekom sajtu ili aplicirate da ne znam šta god ili popunjavate informacije o tome da putujete negdje ili bukirate hotel, vi ostavljate lične podatke, znači gdje god ostavite lične podatke, GDPR se primenjuje, odnosno taj sajt gdje vi ostavljate podatke mora da bude GDPR compliant. Nema veze da li je za zaraženje posla ili bilo što drugo. Online shopovi, apsolutno online shopovi moraju da budu GDPR compliant, kako sa stanovišta svog sajta, tako i da provere da su njihovi payment gateways koji koriste za naplatu GDPR compliant, najčešće jesu, znači PayPal i ostali neki najčešći, Stripe i tako dalje. Znači sve, i oni moraju svoje podatke da storuju na određeni način. Kontakt forma bez newslettera potpada po GDPR, da. Da li postoji neka posebna regulativa za pravna lica, odnosno za B2B kompanije? Da kažem, ovo se odnosi na firme, ali pozabavit ću se posle B2B marketingom, jer da kažem, B2B je specifičan po cold mailingu i soft opt-inovima, tako da ću malo da se pozabavim i time da vam kažem šta tu spada po GDPR, šta ne, kada budemo pričali detaljnije o e-mailovima. Ja sam protrčala sad kroz pitanja, ako sam nešto zaboravila, vi me prekinite. Ja sam ovdje pripremila za vas danas jednu ovako opsežnu listu na šta sve treba da obratite pažnju, što se tiče sajta i što se tiče e-maila. Malo sam proširila priču, nadam se da me Dimitrije neće ubiti, jer sam prosto smatrala da većina vas, ako radite e-mail marketing, imate neki sajt koji je prosto uvezan u sve to, tako da prosto sam napravila malu checklistu što sve treba da se uradi što se tiče GDPR-a. Ne kažem da je savršena, ali to je nešto što sam ja do sada primjenjivala i što sam preporučila mojim klijentima. Znači ovako, za početak vi, ono što smo rekli, što je Dimitrije sada rekao, vi morate da imate pristanak kod njih da možete da koristite njihove podatke, znači i na koji način ćete ih koristiti. Oni moraju da imaju pravo da vide sve koje podatke čuvate o njima, moraju da imaju pravo da traže te podatke i da ih vi obrišete i znači moraju da imaju to pravo da ukinu svoj pristanak zapravo. Sve ovo možete da stavite u privacy policy. Znači, taj privacy policy, znači, mi ste to imali na sajtu, mada je trebalo da imate. Ako već niste imali, prosto updateujte ih na odgovarajući način. Kako ćete ih updateovati? Tako što ćete napisati sve ovo što sam sada navela. Ima gomila trenutno template-ova na internetu, potražite neki i prilagodite vaš privacy policy terms and conditions. Znači, u njemu mora da se nađe
znači koje podatke prikupljate, na koji način koristite, gde ih čuvate i da im napišete tačnu proceduru kako da traže, kako da povuku svoj pristanak i kako da traže uvid u podatke, kako da traže da izbrišu podatke. Znači to mora da se nađe u tim dokumentima. Pored toga, u taj isti dokument možete da stavite i informacije o third party procesorima koje koristite, znači tu spadaju Google-ovi i svi ovaj servisi, tu spadaju recimo znači, raznorazni email marketing alati, MailChimp i tako dalje. Kaže isto, ne znamo kako će Inusne sud da vas kazni. Trenutno neće niko da vas kazni, ali čim naše zakonodavstvo bude u skladu sa Evropskom unijom, bit će postojeći mogućnost kazne, kao i uvek sa svakim zakonom. Trenutno neće niko. Također, znači, pored toga, navedete koje third party procesore koristite, tu spadaju znači, svi marketing automatizacije alati, dakle, kao što je ovaj Drip i ostali. To sve može da se stavi u taj dokument. Taj dokument da postoji, znači, ulinkujete ga lepo u mailu, ulinkujete ga na pop-upovima, ljudi mogu da ga pročitaju kao i do sada što se mogu pročitati, kaže samo ih update-ujte. I imate tu opciju da ga pošaljete na mail, da obavestite sve vaše korisnike o promjenama u privacy policy-u. To je što se tiče tog pravnog dela. Što se tiče samog sajta, uvodi se nešto što se zove, što je da kažem jedan više IT termin, a to je nešto što se zove pseudoanonimizacija. Poenta priče je da ćete kada čuvate podatke na vašem sajtu u raznim databazama, oni morate da budu razdvojeni i da onda postoje recimo dve databaze u kojima će biti, kojima će samo podređeni ključevima moći da se spoje podaci o istom korisniku. Recimo u ovom delu, jednom delu se čuva imena, u drugom delu da se čuva adrese. Sad ja to navodim prilično laički, ali prosto ako imate sajt koji je malo napredniji, pogotovo ako imate neke naprednije databaze, ako imate neki e-commerce, prosto posavetite se sa vašim IT-evcima o tome kako da se čuvaju podaci u bazi, kako da se čuvaju tako da budu najsigurnije, tako da budu enkriptovani, jer to je nešto na čemu se insistirati. Pored toga, najlakši način da osigurate vaš sajt je čuveni SSL, da traže neko da okačimo PDF listu, da govorim malo sporije. Budem govorila sporije, neću stići, ispričam se. Ostaćemo do ujutru. SSL, najlakši način da osigurate vaš sajt, većina vas ga vjerojatno već ima, Secure Socket Layer Certificate, odnosno onaj, da bude HTTPS na vašem sajtu umjesto HTTP. To već sada po automatizmu moraju da imaju svi sajtovi koji su prvo želeli da imaju dobru poziciju na Google, jer Google prosto više ceni sajtove koji su zaštićeni. Svi koji su htjeli da imaju plaćanje karticama, svi koji imaju bilo kakvu shopove na sajtu, morali su već da imaju SSL. Oni koji ga nemaju, sada moraju da ga imaju. Ja bih ga inače to preporučila da imate bez obzira na GDPR, kažem, dobar je i radi poverenja od strane korisnika i radi SEO, odnosno Google pozicioniranja. Certifikat može da se kupi, a u zavisnosti od vašeg hostinga, pošto neki naši domaći hosting provider imaju da vas ucenjuju da morate da kupite, njihov SSL, ako imate sreću da niste kod nekog od tih provajdera, možete da uzmete besplatan, zove se letsencrypt.org, možete uzmete za vaš sajt besplatan SSL certifikat. Pored toga, pored znači, privacy policy i terms and conditions, morate da imate cookie policy. Cookie policy mora bude posebna stranica na sajtu. Šta su cookie? Znači, svi otprilike znamo šta su. Neki od njih su neophodni za prosto funkcionisanje sajta, neki od njih baš i nisu. Više su tu marketinške svrhe. U cookie policy dokumentu morate da navedete koje se cookie koristite, na koji način. I morate što se tiče, znači jedno je cookie policy, a drugo je onaj čuveni cookie pop-up. Kad odete na sajt i onda vam iskoči informacija, super, evo, još jedan link za besplatan SSL certifikat imamo u chatu, pa pogledajte. Znači, kada odete na neki sajt, iskoči cookie pop-up, ovaj sajt koristi cookie, da li želite da nastavite i tako dalje. Bilo da pritisnete na konkretan call to action i potvrdite da pristajete na cookie, bilo da kliknete na X tog pop-upa, vi ste prihvatili da koristite cookie. I tu u tom cookie pop-upu, ulinkujete vaš cookie policy da ljudi mogu pročitati detaljnije ako žele. Ono što je jako bitno je, znači, to ne mora da bude pop-up. Znači, vi možete da stavite negde kao baner ili šta god. Ono što je jako bitno što se tiče cookie-a je da
ne smete da onemogućite nekome da brauzuje vaš sajt zato što nije prihvatio kukije. Vi možete mu napomenuti da neće izmoći diskusije sa funkcionalnosti sajta i da mu sve vreme držite taj ono annoying pop-up preko sajta, ali ne možete da ga sprečite da koristi sajt ovaj ako nije prihvatio da koristi kukije. Pita Jelena, ako nemamo kukije na sajtu, čisto sumnjam da ga nemate, bukvalno skoro svi sajtovi po automatizmu imaju makar neki neosnovni kuki, konsultuj se sa tvojim developerima. Pored ovoga imamo kontakt formu, to se isto često nalazi na većini sajtova, znači što se tiče kontakt forme, već je Dimitrije rekao, samo najneophodnija polja, znači prosto nemojte da tražite ovo, ono, sve od krvne slike pa do imena devera, znači nismo mi ono, ovaj, državna služba i šalter gde traže 16 papira, znači prosto toga nema, ovaj, najosnovni podaci, oni podaci koji vam zapravo trebaju, koji ćete zaista koristiti, koji imaju nekog smisla, dakle, ne mora to da bude samo e-mail i ime, možda vama ima nekog smisla, neko dodatno polje za vaš biznis i za vaše korisnike, ali prosto imajte meru. Opet takođe ti podaci koje ljudi šalju kroz kontakt formu, da se šalju enkriptovano, da se čuvaju na određeni način u toj bazi, ako se čuvaju u bazi. Takođe još jedna recimo zanimljiva stvar, ovaj, na dosta mjesta sam našla da je napomenuto kao nemojte štampati ovaj, popunjene ovaj, kontakt forme, nemojte ih čuvati u Google dokumentima, ono Google Docs, nemojte ih čuvati u Excelima, dakle nego u tim zaštićenim databazama. Jer prosto ako sutradan ti podaci procure, vi ćete biti krivi jer ih niste čuvali na pravi način. Pored ovoga, recimo još koje stvari mogu da budu GDPR problem, live chat, dakle proverite da li je software, ono, app koju koristite za live chat na sajtu, ako to imate GDPR compliant, dakle pojedini od njih recimo bez da vas obaveste čuvaju sve te chatove u bazi, čak imaju, neki imaju foru, recimo to neki od onih online conference toolova imaju foru da kada završite conference call da svim učesnicima ostigne mail sa transkriptom i takve stvari. Tako je sa transkriptom, tako da takve neke stvari proverite, samo da li vaš chat provider ovaj, poštuje sve to. Takođe svi CRM-ovi koje koristite na sajtu, znači isto prosto koristite proverene CRM alate, znači kao što Dimitri je rekao, ovaj, prosto oni su sasvim sigurno već se ovaj, prilagodili GDPR-u. Ukoliko na bilo još više se sada insistira na recimo ono da pazite ako je vaš kontent na bilo koji način 18+, znači prosto deca moraju da verifikuju svoje ovaj godine, odnosno da mora neko da verifikuje da preko 18. Pluginovi takođe, ako imate razne pluginove na sajtu, takođe obratite pažnju da ukoliko plugin na bilo koji način koristi podatke ovaj, korisnika da proverite da li to radi na pravi način, da li je GDPR compliant. Ovaj, rekli smo, znači, ukoliko imate Google Analytics, ukoliko imate Facebook Pixel, znači Google Analytics nije zabranjen, Facebook Pixel nije zabranjen, znači to će se dalje apsolutno koristiti. Dakle, vaše samo da ih napomenete u cookies i privacy policy. Znači, prosto stavite informaciju da imate to, prikupljate podatke, šta sa njima radite i, ovaj, i nema problema. Vinstanja pita health data, to taj deo o GDPR-u s health data se pre svega odnosi na recimo ove pametne satove što broje ono, otkucaj srca i slične stvari i kako se ti podaci obrađuju. Iskreno nisam mnogo zalazila u taj deo. Nije u vezi e-maila. Da, nije u vezi e-maila. Pored ovih stvari, rekla sam, znači, Google Analytica je ok. Što se tiče same Google Analytica, rekla sam kako se ona već prilagodila GDPR-u, znači, otprilike taj data retention je glavna promjena. Znači, neće se doveka čuvati podaci. Kod Google Analytike, pošto će IP adrese sada biti, ovaj, prosto vi ste u obavezi da ih zamaskirate, odnosno da stavite, da prođu kroz ovaj proces sve od anonimizacije, a to će dosta da očekujemo, znači još uvijek ne znamo, ali to će dosta da verovatno pogodi tačnost geopodataka u analitici. Što se tiče tag menadžera i dalje možete da koristite, ono što morate imati na umu samo da pazite šta sve u tag menadžeru imate, opet ako u tag menadžeru imate nekog vendora koji nije GDPR compliant, to će biti vaša ovaj, na neki način krivica. Ono što je super tag je što je menadžer malo ovaj, odnosno olakšat će ovaj, neke od ovih
povezivanja za razliku ako ne, da ne morate sve da radite ručno, što mu je do sada i bilo, što mu je do sada i bila poenta, jel? AdWords takođe će se prilagoditi da bude compliant, šta će se tu još sve dešavati, to ćemo tek da vidimo. Facebook takođe, ono što već očekujemo kod Facebooka, Facebook već napomenuo da je custom audience vaša odgovornost, ako koristite custom audience u naprednom Facebooku oglašavanju, ono što očekujemo da će biti pogođeno u Facebooku oglašavanju će vjerojatno biti lookalike audience, jer će Facebook prosto morati da ograniči koje se podatke ima. Za one koji ne znaju, lookalike audience na Facebooku je praktično do sada značilo da Facebook vam preporuči ciljnu grupu slično ovoj ciljnoj grupi koju ste već napravili na osnovu svojih podataka koje prikupljaju ljudima, tako da sada će vjerojatno to biti malo ograničeno, dok je custom audience ona opcija da vi tipa uploadujete listu vaših subscribera i da Facebook njima prikazuje reklame. Taj deo će, da kažem, sada biti, da kažem, Facebook je tog dela oprao ruke i očekuje da ste se vi pozabavili time da te podatke pribavite na GDPR compliant način. To je, da kažem, što se tiče ovako opšteg dela koji se tiču sajtova. Da ne zalazim dalje. Sad krećemo na ovo zanimljivo. Dimitrije će da me ubije ako budem dalje zalazila što se tiče sajtova. Vidim, imamo par pitanja. Ok, 50.000 profila igrača dostupnih javno. Pitanje je, znači, kako je... pitanje je samo da li svi ti koji su napravili te profile su imali jasnu informaciju koje podatke će se o njima videti. Omogućite im da lako pristupe svom profilu, da mogu da tačno označe šta se njihovih podataka može skinuti ili izmeniti, da mogu lako da ukinu profile i mislim da bi to trebalo da bude ok. Da li autoresponder u GDPR-u, američke kompanije koje nisu obavezni, većina američkih kompanija je već krenula da se prilagođava, da, tako da ako pitaju neki veći autoresponder tipa Weber ili tako nešto, vjerojatno su već jesu GDPR compliant. Najlakše da provere na njihovom sajtu. Tako je, tako je. Ili ste već dobili neki informaciju. Tako, ako bi već ti je stigao mail, kao što je za većinu već alata stigao, provjerite na njihovom sajtu, u krajnjoj liniji zovite korisničku, smarajte ih i vidite da uopšte znaju o čemu se radi. Ako ni ne znaju šta je GDPR, onda razmislite da promenite autorespondera. Da li pravi se policy, može biti na srpskom, može. Ne razmislite, nego odmah promenite autorespondera. Tako je. Da li pravi se policy, može biti na srpskom, ukoliko se rađaju stranci, mora imati na engleskom jeziku, pa meni je nekako logično ako se rađujete sa strancima da imate sadržaj sajta u globalu na engleskom jeziku, pa tako i pravi si policy. Neka poslana informacija o LinkedInu. LinkedIn je već krenuo da se prilagođava GDPR-u kao i svi veliki Twitter, Facebook i svi ostali. Kažem, za sada na LinkedInu neće biti nekih naročitih izmena, osim, kažem, toga koliko dugo čuvaju podatke, makar iz onoga što sam ja pročitala. Možda ćemo tužiti APR što javno prikazuje OBG. Ja sam o tome razmišljala već odavno. Da kažem. Ne možemo još uvijek, pošto još u Srbiji nije zvaničan GDPR. Možemo neku grupnu tužbu da razmislimo. Ok, to je što se tiče ovog dela koji se tiče sajtova. Ja se nadam da sam vam maksimalno pružila informacije koliko sam mogla za ovo kratko vrijeme. Znači, pitali ste znači za LinkedIn, Twitter i tako dalje. Znači, oni su oni data procesori. Znači, vi ste prosto kako oni, šta oni rade sa podacima je njihovo, ali kako ste vi došli do tih podataka, vi ste odgovorni za to. Znači, ako vi imate kampanju na nekom od tih na društvenih mreža, znači, a pogotovo kažem ako vi recimo uploadujete mailove ili tako dalje, kako ste došli do tih mailova, ste vi odgovorni za to. Facebook, LinkedIn i Twitter vas se neće upletati u to ako ste vi došli do tih mailova na način koji nije GDPR compliant. Što sam za tag manager htjela da kažem, to sam još htjela da vam kažem, ako koristite tag manager, uvešće novu opciju, a to je da vi možete, da biste bili GDPR compliant, kaže, vi ne smete da vidite IP adrese, imaće opcija da automatski, baš će pisati anonymize IP address i moći ćete da, da onda će se podaci koji prikupljate će biti GDPR compliant, ko ne koristi tag manager morat će da vidi sa programerima da se to radi ručno na sajtu. Eto, to je ovako brzinski informacije. Ono što je dobra vest je za sve kvalitetne CRM alate, ako koristite neki CRM, prosto to postaje jedan big yes, znači big no će biti da prikupljate mailove i onda ih čuvate u nekom GDOX-u, već da koristite jedan dobar
GDPR compliant CRM alat za prikupljanje lidova i za prosto ceo taj sales funnel. Tako da to je da kažem dobra vez za one koji su već bili navikli na tako nešto. I to je što se tiče sajtova, što se tiče mailova, znači za početak, ajmo da krenemo od starta. Trenutno ovo što ste videli, ovu akciju da svi šalju mailove, to je nešto što je nazvano re-permissioning emails, odnosno mailovi kojima se ponovo dobija consent vaših korisnika. Neko pita za WordPress sajtove, apsolutno nema veze na čemu su vaši sajtovi kod WordPressa. WordPress trenutno se smatra da je već prilično dobro u skladu sa GDPR-om urađen, ali opet WordPress je izazovan zbog raznoraznih pluginova. Pitanje je šta od pluginova imate, a pluginovi su najčešće neki third party i Bog te pita kako je to neki indus pravio, tako da prođite kroz vaše WordPress sajtove, proverite šta se gde prikuplja od podataka. Znači, što se, da se vratimo na mailove, znači trenutno se šalju... Samo prvo jednu stvar da objasnimo. Kada pričamo o email marketingu, mi u suštini pričamo o neka dva osnovna dela. Prvi je lead generation, odnosno kako mi dolazimo do novih email adresa za našu email listu, a drugi je kada se već ljudi prijave na tu email listu, kako sa njima dalje komuniciramo. Znači, bilo je ovdje pitanje da pokažemo konkretno kako izgleda. Ja ću se vama da podelim moj ekran, da vidite, da jednostavno olakšamo celu ovu priču, samo moment. Ok, nadam se da vidite ovdje kako ovo izgleda. Ovo je praktično jedna forma koju ste vi svi koji ste se prijavili preko za ovaj webinar, praktično ako ste išli preko lejnih strane, morali ste da popunite. I ja sam ovdje otvorio direktno u mom lead page-su koji jeste GDPR compliant, alat koji ja koristim za moj lead generation, gde sam praktično ovdje ispod imena e-maila koji prikupljam naveo šta ćete vi praktično dobiti prijavom na moju e-mail listu. Dao sam linka politici privatnosti koja se nalazi na mom sajtu, ovo što je Anđelka već pričala malo ranije, i postoji ova checkbox gde kaže da, ja potvrđujem. To je ono što vi morate da omogućite ljudima koji se prijavili na e-mail listu da jasno čekiraju, da oni daju još jedan dodatan, da još jednom klimnu glavom, još jednom čekiraju neku stvar, neku opciju da kaže da, ja sam sve ovo pročito, to je ono I agree, što mi stalno kličemo i čitamo u svim onim, kako se zove, uslovima, jer recimo što smo radili kad smo otvorili naš Facebook nalog, znači mi jednostavno moramo dati tu mogućnost da vi dodatno još potvrdite da potvrđujete svoju prijavu i da ste saglasni sa svim mojima što je napisano u okviru ove forme. I ja ću odmah ovdje, izvini što te prekidem, jedna stvar. Sada po GDPR-u ne samo što je ovo obavezno, nego sigurno ste da sada vidjeli kad se prijavljate na neke newslettere ranije, da je već bilo popunjeno ovo dugme, da je već bilo štiklirano dugme da hoću da primam newslettere. Tipa odete negde i onda već je, tipa registrujete se neki sajt i onda već imate pre-checked dugme da hoćete da primate newslettere, morate da ga praktično kliknete da ga ne prihvatate. Već je bilo popunjeno za vas. To će sada biti onemogućeno, znači pre-populated dugme ne sme više postojati, znači mora da postoji taj active opt-in. Active opt-in je znači da neko konkretno pristane da želi da prima vaše mailove, znači da on klikne na to polje. Znači ne sme da bude polje već popunjeno za njega. Da postoji double opt-in je što više preporučiv, ali tako je Boris, double opt-in je preporučiv, ali nije obavezan po GDPR-u. Šta je double opt-in? Double opt-in je da neko se prijave na newsletter pa mu onda stigneš potvrda na mail. Znači može, ali ne mora. Preporučljivo jeste, sjajna je praksa, ne mora po GDPR-u da bude obavezan. Nekim državama je obavezan, mislim da je u Kanadi obavezan double opt-in, ne može. Da, ali od regulative trenutno u GDPR ne insistira na tome, baš sam proverila. Ono što je recimo bitno ovdje da vidite je recimo to polje koje je sad Anđelka pominjala da mora biti vama obeleženo. Ja recimo ovdje imam kod mene čekirano da ovo polje mora biti čekirano kako bi
kako bi jednostavno vi nastavili sa procedurom. Znači, ukoliko neko ne čekira to polje, on ne može da se upiše na moje e-mail listu. I to je prvi, mogu slobodno kažem, prvi nivo zaštite vaše lične zaštite, da ste sigurni da ljudi koji se prijavljuju preko vaše e-mail liste, da ljudi koji se prijavljuju preko vaše e-mail liste su zaista ljudi koji su prošli celu proceduru i da ste vi sigurni da su oni uradili ono što je što treba po GDPR. I, ono što je neki sljedeći korak u svemu ovome je, je praktično da vi, kao što rekoh ranije, pored toga što ste morali da omogućite tu opciju da se ljudi, da ljudi čekiraju, da su oni pročitali prava svoja, da znaju kako ćete im slati, da snimite vreme i poruku koju ste vi njima dali u vašu bazu podataka i da im prikažete kada oni to zatrebaju. Mnogi email marketing alati sad već uvode i opciju da vam se to automatski čuva MailChimp, recimo uvodi taj screenshot kad se neko sign upuje na vaš newsletter, uvodeći da čuvate screenshotove u bazi, recimo, tako da i mnogi drugi će to sada da uvode da olakšaju živote marketerima. Željko kaže ne može se prijaviti na webinar, ne možeš nikako. Nikako. Normalno. Ne, evo ovako, znači da vam kažem pet ključnih pojmova koji se tiču e-maila i GDPR-a. Znači, tako je, ne može da se radi uslovno čekiranje. Šta je sa onima koji su već na listi? Oni koji su već na listi, idemo redom. Ajde prvo od pravljenja liste pa oni koji su već na listi. Znači ovako, kada vam se ljudi prijavljuju na vaš newsletter, imamo tu nekoliko ključnih pojmova. Jedno je taj active opt-in. Aktivni opt-in znači da ne možete vi već kad neko dođe na vaš sajt i tipa recimo pravi nalog na sajtu, da vi za njega čekirate dugme, želim da primam newsletter. Znači to dugme ne sme da bude pričekirano. To je bila česta praksa kod mnogih do sada, znači ne smete da ga čekirate za njega. Druga stvar koju morate zapamtiti je nešto se zove unbundled opt-in. Šta znači unbundled? Znači da ne možete vi da opt-inujete za newslettere automatski kad recimo prihvati privacy policy. Znači, privacy policy je jedna stvar, prijava na newsletter mora da bude odvojena stvar. Gde god na sajtu da imate neko prikupljanje podataka, morate da im omogućite opciju da oni moraju da se eksplicitno čekiraju da žele baš da primaju te informacije, da žele da vam daju baš te informacije, da primaju baš te mailove i da imaju opciju da opt-outuju. Znači, opt-out obavezno, znači, maksimalno pojednostavljen opcija da mogu da sam subscribe-u i maksimalno nastavljena opcija da mogu da izađu s vaše mailing liste u bilo kom momentu i da se taj opt-out, odnosno subscribe, poštuje do maksimuma. Pored toga još nešto što se zove granularni opt-in. Šta je granularni opt-in? U slučajima da šaljete različite mailove, tipa različite vrste mailova, promotivne aktivnosti, najave novih proizvoda, najave novih događaja i tako dalje, za svako različitih vrsta mailova vi možete da navedete da korisnik može da odabere da želi da ih prima ili ne. To je jako često kod velikih sajtova gde tipa mogu tačno da odaberu, ne znam, recimo na Twitteru, mogu da odaberem da želim da primam notifikacije tome da kad me neko mentionuje, kad Twitterove nove najave, ne znam, nove Twitterovi saveti, znači bukvalno mogu da odaberem što je ono što je bitno za mene i oni će samo to da mi šalju. To je nešto što je glavno granularni opt-in. To su neke informacije koje se tiču prijave i odjave. E sad, to je za nove ljude. Neko je bio malo prepitao za one koji su već na listi. Izvini, sad ću prekinuti. Samo još kad smo već kod toga, novi ljudi, prijave novi ljudi, hoću samo da pokažem tu varijantu kako se, rekla se da MailChimp već ima nešto što snima kao screenshot. Kad se tako je, tačni uvode ga sada, da. Okay. Da. Ono što sam ja recimo radio, sam obično ću pokazati ceo sistem kako sam ja podesio Okay. kod mene. Pokazat ću vam kako sam ja uradio to na mom sistemu. Ja za email marketing koristim Drip i ono što sam uradio, praktično sam napravio jedan workflow koji mi, kao ono što ste videli u prethodnom screenshotu,
svako ko se prijavljuje na moju listu mora da čekira, znači ne može da ode dalje ukoliko nije čekirao da prihvata sve uslove, tako da sam ja praktično ovdje stavio kao osnovu ulaska u tu ime listu svako ko je se optinovao preko bilo koje landing page-a koje je napravljeno lead page, što ja taj software koristim isključivo za građenje moje ime liste. S tim što su ovdje još neke dodatne opcije koje su ajde vezane za ovo što ćemo pričati kasnije i same ime liste kad im tražim potvrdu. I praktično kad god se neko prijavi, pokreću se neke tri akcije gdje snimam u određenim custom fieldovima u moje bazi podataka za tog subscribera da je on prihvatio EU consent, koju je poruku prihvatio kad je čekirao, i beležim tačno vreme kada je to uradio. Tako da ja praktično za svakog od vas koji ste se prijavili na ovaj webinar imam već ove podatke koje se automatski upisuju u okviru vas kao subscribera, da ja tačno znam u kom momentu ste vi čekirali ono i kliknuli da želim da se prijavim na webinar, a i pritom prihvatam sve zašto ćeš koristiti moje podatke i moj email, šta možda mi šalješ. Praktično po ovom jednostavnim workflowom imate mogućnost da snimate sve te podatke za sve nove subscribere. I ja ću sad s vama dok pričam o ostalim stvarima da podelim sa vaše desne strane i mogućnost da downloadujete ovaj workflow i da ukoliko koristite Drip instalirate ga bukvalno sa jednim klikom, instalirate ga na svom Drip nalogu i koristite ga u tom smislu da beležite ove podatke kako dolazite do novih klijenta. Ovdje je napravljeno da je početni ulaz lead pages ili bilo koja forma unutar Dripa ili ukoliko je tagovan sa određenom informacijom o kojoj ćemo kasnije pričati. Samo moment da ja ovaj, to podelim, a ti Anđelka možeš da napišem oko toga šta radite sa ljudima koji se nalaze već na našoj email listi. Da, ok, samo Boris pita, znači, da li je dovoljno praktično da se u opt-in obaveštenju stavi info za šta se podaci koriste i linkovi u uslovima korišćenja i politike privatnosti. U suštini jeste, ali i nije. Znači, pitanje je prvo kako si došao do tih mailova, da li su ti mailovi prikupljeni na pravi način, gde se čuvaju svi ti podaci i kažem da se poštuje ceo deo koji se tiče unsubscribe-a i, ovaj, i celo ovog dijela da mogu da vide svoje podatke u bilo kom momentu i da mogu da se obrišu. Ali da, recimo ako bismo sveli na celu priču na tri slova, to je otprilike neki osnov trenutno. Svi ti podaci moraju budu dostupni i na sajtu. Što se tiče ljudi koji su već na vašoj email listi, dakle GDPR tu nije B2B deo, nisam zaboravila. Što se tiče ljudi koji su već na vašoj listi, znači GDPR tu nije, nigde nije naglašeno da morate da im pošaljete mail da tražite ponovo njihov konsent. Znači tu se sad zavisi od toga kako ste vi do tih mailova došli. Dakle, ako ste ih prikupili već u startu u skladu sa GDPR pravilima, vi ne morate da im šaljete ponovo uopšte ove mailove. Naravno, niko nije 100% siguran da je sve mailove prikupio baš u savršenom skladu sa GDPR-om. Najčešće smo mi svi te mailing liste gradili tako što ubacimo tu i tamo nekoga koga pozovemo na konferenciji ili ne znam, nije ovam onamo ili kolega nekog ubaci ili šta znam, ili klijent ko zna kako skupljao, tako da to je baš onako problem da li su svi mailovi baš prikupljeni u skladu sa GDPR-om, zato i većina firmi sada šalje iznova te takozvane repermissioning emails. Šta su oni? Oni su zapravo mailovi gde vi ponovo tražite consent, odnosno pristanak vaših usera. Tako je, Ivana, trebalo bi pre 25. maja, ali prosto kao što smo malo pre utvrdili da Srbija će tu kao i svemu, tako i u ovome da kaska malo za ostatkom sveta, samo ih pošaljite neko dogledno vreme. Ali bi trebalo pre 25. maja. Što se tiče znači, tog konkretnog maila, preporuka je da ima jasan subject line, znači recimo važne izmene u našem politici privatnosti ili kako god, da bude napisan jednostavnim jezikom, znači nije poenta da prepadnete vaše usere sada sa GDPR-om i svemu. Neki sajtovi, neke aplikacije su već stavili u mailu da sve ovo radi zbog GDPR-a, neki uopšte nisu spomenuli GDPR, samo su rekli da eto zato što se mi vas mnogo volimo i mi jako brinemo o vašoj privatnosti i vašim podacima, mi smo napravili novu politiku privatnosti i eto
i ako želite da ne primate naše predivne mailove, a vi kliknite ovdje. I bukvalno su takvi mailovi, to je također opet ok. Znači, taj mail treba da ima jasan subject line, da bude jednostavno napisan. Ne morate čitati privacy policy da napišete tu, nego prosto stavite link. Jasan call to action, da mogu da se resubscribe-uju na vašu listu. Jasno napisano šta ta lista podrazumeva. Također, ako imate opciju na sajtu da ono imaju svoje ono preferences, šta vas žele da primaju i tako dalje, pozovite ih da update-ujete svoje jasno navedite koji je pošiljilac maila. Dakle, ovdje je jako bitno da se ne igrate s ono nazivima pošiljilaca, Pere Perić i tako dalje, neko bude jasno ko šalje i koje firme u pitanju. Znači, jasan opt-out, dakle, to smo već elaborirali. Nemojte da mislite da ćete ovim da uništite vaš email marketing. Dakle, to je, da kažem, negdje bila prva reakcija svih nas marketera. Znači, jasno. Da, znači, neće uništiti email marketing, neće uništiti marketing u globalu. Znači, zapravo GDPR ne je ništa novo, sve to su već bile neke dobre prakse, sada samo postoji zakonodavstvo iza toga. Znači, vi možete ovaj mail o kome sada pričamo, možete da ga uvrstite kao deo postojeće email marketing kampanje. Znači, to čak ne mora bude poseban mail. Ja sam dobila nekoliko mailova koji su bili jako lepo, gdje je bilo jako lepo inkorporirano ta informacija da ono, menjamo naše politiku privatnosti, ono, da želite da primate naše sjajne mailove. Čak je bilo i mailova, odnosno firmi koje su podmićivale svoje korisnike popustima ili ne znam, akcijama i tako dalje, ako ostanu na njihovoj mailing listi, što je opet ok, Bogu hvala, ono, razni promocije, poklon kuponi i sve ostalo. Znači, možete da stavite, da bude zaista taj mail kreativan, da ga lepo dizajnirate i tako dalje, dakle, uopšte ne mora da bude to nešto strašno i suvoparno i pravnički. I čak ako razmislite o tome, ovo može da bude sjajan način da aktivirate vaše neaktivne korisnike i primalace mailova. Također, ne mora da se šalje isti mail na celokupnu mailing listu. Dakle, vi možete da prilagodite ovaj, nazovimo ga GDPR mail, različitim primaocima, zavisno od koliko su aktivni ili nisu i prosto da ga različito iskomunicirate. Tako da ne mora, to može da se shvati kao jedna nova prilika, a ne samo da kažem neka smrt email marketinga. Imamo pitanje. Da li možemo da pozovemo da se na subscribe-u? Znači ovako, ne podrazumeva se da žele dalje da budu na listi. Znači moraju da daju konkretan konsent, odnosno konkretan pristanak. Znači, konkretan pristanak se postiže najčešće time što će da kliknu na neki call to action. Znači, to je poenta. Znači, jasan, aktivan opt-in, ono o čemu smo pričali. Da se subjekti Srbije neće moći... U suštini, u mailu morate imati jedan link ili dugme koje će da kaže ja potvrđujem da želim da ostane na listi, slažem se sa tim pravilima, klik. Kada klikne, tako on je pristao. Onda se ubaci ali ako nije, ako, nije, malo prije. Ako nije klikno ništa, on onda tako nije pristao. Tako je. Znači, to je ono što sam rekla da umemorišete. Znači, aktivni opt-in, znači da je aktivno prihvatio da prima, ne samo pasivno. Znači, da ne progurate newsletter uz privacy policy i nada da se niko neće primetiti, da mu omogućite da sa subscribe-u jako želi i kažem idealno da imate eventualno taj granularni opt-in da odabere šta želi tačno da prima, ali to je opciono. Da li će se suditi Srbija, kažnjavati po GDPR-u, mislim da i Dimitrija, nismo ovdje pravnici, niti smo stručnici za te neke stvari, ne smijem da garantujem šta će, ko će koga tu moći da kažnjava, pretpostavljam da trenutno neće moći, jer trenutno ne postoji zakonodavstvo po kojem bi bili kažnjeni, ali ne bih ja ulazila dalje. Ono što sam ja načuo, slušao sam neka predavanja o GDPR-u i rečeno je da će u suštini najviše da paze na ljude iz UK, zato što on izlazi iz Europske unije i ljude iz Srbije, zato što smo mi poznati po tome kako uspijemo da vrdamo zakon, oko zakona. I naš, mislim, to jeste istina, naš poverenik imao jako puno sastanaka sa ambasadorima stranih zemalja, baš u vezi toga i generalno ono što je bitno u svemu ome je da ako vi imate neku ogromnu kompaniju koja je europska kompanija ima, ne znam, jedan deo svog poslovanja obavlja u Srbiji. Ono što je bitno da vi ako napravite prekršaj u Srbiji sa, ne znam, informacijama ljudi iz Europske unije, to kazna ide za celokupno poslovanje cele kompanije u svetu, ne samo za tog dela u Srbiji. I to je ono što u suštini može biti ključno za,
za neke velike poslove ukoliko radite na više, više različitih, u više različitih država. Ono također što je bitno je da, da se sad, koliko sam ja razumio, sprečavaju pomeranje informacija o, o ličnosti, o podaci o ličnosti između država. Znači, ako vi imate jednu kompaniju, imate recimo u Srbiji i Hrvatskoj, vi ne bi smeli da imate jednu ime listu, da svaka, ako su to recimo dve različite kompanije, dve različite entiteta, svako bi morao imati posebno i ne bi smeli da, da, da mešate praktično, praktično te liste. Sad nisam 100% siguran, ali to je nešto o čemu se sad diskutuje i da vidimo jednostavno kako mi te informacije o, o te baze podataka smeju da idu od jednog pravnog lica ka drugom pravnom licu, pošto ono, zašto mi svoje vreme pričamo, nemojte kupovati ime, ime liste. To su stvari koje vi niste prikupili kao konkretno ta kompanija, kao, kao neko ko je komunicirao sa svojim, svojim klijentima, potencijalnim subscriberima i koji nije dobio taj, ono, nisu čekirali da kažu da ja to želim. I vi ne smete da delite te podatke sa drugim, drugim licima. Ulozite u krivično delo ako to radite, ako vi prodajete vašu email listu. Isto tako, vi ne smete ni da kupujete te podatke i upravo to jeste nešto što, što će biti regulisano u GDPR-om. Mislim, ja sam iskreno da kažem poprilično, poprilično srećan što se, što se ove stvari uvodi, zašto uvodi red. Uvodi red u celu komunikaciju i jednostavno mi, mi smo, koji se bavimo, bavimo ovim poslom ozbiljno, mi, mi te stvari već odavno radimo. Samo što nam, eto sad nam je, što, što kaže Anđelka, Evropska unija stala iza nas i potrčala nas po ramenu i kaže, ok, to sad gurajte, gurajte te stvari kako treba. Pa evo vidim ovako par nekih pitanja, znači ovako gde je najbolje čuvati podatke, kaže Ivana, podaci prikupljeni se čuvaju, znači zavisi kako ste ih prikupili, ako ih prikupljate preko vašeg sajta, tome sam pričala kako se te databaze sada moraju prilagoditi, ako ih prikupljate preko CRM-a čuvate ih tamo, ako ih prikupljate preko nekog email marketing alata, opet čuvaju se tamo. Tako da bilo da znači na vašem sajtu ili kod third party vendora morate da budete GDPR compliant. Da B2B ću se vratiti, pitanje za workflow će da preuzme Dimitri. Pošto ja znam da Nataša koristi lead pages, znači Nataša, ti čim si instalirao ovaj workflow, tebi je automatski to povezano s tvojim lead pagesom i automatski će snimati svakog novog, samo dodaju u okviru pop-upa tu mogućnost sa tim checkboxom koji je povezan sa tvojoj private policy i ti si završila celu priču, veoma jednostavno. Bojana pita ukoliko korisnik koji dođe na sajt ne da svoj pristanak da ga retargetiramo, kako ćemo ga ukloniti sa remarketing liste, neće nikada ni dospeti na remarketing listu, to je čitava poenta, znači ne sme da bude na toj listi ako nije dao pristanak, taj pristanak se postiže kroz cookie policy i onaj cookie na sajtu. Nešto se prekide kod... prekide kod Anđelke, sad čekat ću da se ona rekonektuje, ono što ću, sad čekam Anđelku da se vrati na ovaj webinar, ja ću vam pričati taj deo kako se praktično može odraditi cela ova priča sa komunikacijom, sa već postojećom email listom. Znači, praktično, isto kao što je ovaj workflow koji sam malo pre pokazao, u mom slučaju je urađen još jedan workflow koji praktično komunicira sa svim ljudima sa moje liste i kroz određeni broj emaila im šalje informacije o updateovanju private policy i daje im to dugme koje oni kad kliknu. Kada kliknu na to dugme, oni se praktično se taguju sa tim tagom da su prihvatili policy i ulaze u ovaj workflow koji sam malo pre podelio, gde se snimaju sve te informacije, odnosno beleži se vreme i šta su oni prihvatili kako bi jednostavno bili EU consent. Nešto se prekide veza, Anđelka. Ja sam se vratila. Ne znam šta se desilo, nažalost iz nekog razloga više ne vidim chat, ne znam zašto. Jel imaš neko pitanje koje smo preskočili? Okay. Čitat ću ja ih imam sve na mom chatu pa ćemo na kraju da prođemo. Ostala sam dužna pitanje za B2B deo. B2B je specifičan po, da kažem, tom čestom cold mailingu i tim nekim follow-up mailovima i tako dalje. Znači, cold mailovi neće biti u potpunosti
ugašeni, ali šta bi trebalo cold mail da ima? Znači, možete da šaljete cold mailove samo ukoliko prvo, jasno, opet imate taj moment da ljudi mogu jasno da se skinu sa vaše liste, da im se jasno napomene odakle vam njihov mail, da taj mail bude prikupljen opet na neki način u koji je na ovaj ili onaj način GDPR compliant. Tu dolazimo do soft opt-ina koji je ni tamo ni vamo. Trenutno je u nekoj sivoj zoni i nije jasno definisan. Šta je soft opt-in? Soft opt-in je kada, recimo, prikupite nečiji mail na konferenciji. Fizičku ofet. Gde on nigde, iako on u suštini iskazuje interesovanje recimo za vaše usluge na toj konferenciji, nije nigde fizički dao onaj aktivni opt-in u kome smo sve vreme drobili. Dakle, taj deo će se progledati kroz prste, znači slanje takvih mailova je ok, dokle god kažem ima opciju za unsubscribe, jasno se navodi dakle van mail, postoji, ako vas bilo ko u bilo kom momentu pita zašto je baš toj osobi poslat mail, imate jasno neko opravdanje, znači da je to neki biznis koji ima smisla za vaš biznis i tako dalje, i da se svi podaci o toj osobi čuvaju samo dok je neophodno i dok ona ne traži da se oni izbrišu. Eto, to je nekad ne postoji tačno koliko dugo treba da se čuvaju ti podaci, neka trenutno preporuka je tipa 30 dana, ali nigde nije tačno navedeno koji to period vremena treba da bude. Kako možemo da obrišemo podatke iz Google Analytics, kako to zatraži od nas, Google Analytics sada uvodi alate koji će to omogućiti. Svi zapravo ti veliki trenutno softveri to uvode. Da li se GDPR odnosi na USA sajtove, znači to smo već pričali nekoliko puta, GDPR se odnosi na sve jer naprosto ne znate da li će neko pristupiti iz Evropske unije, osim ako ne blokirate fizički sve ljudi iz Evropske unije. Moramo imati cookie policy kao posebnu stranicu na sajtu, treba imati kao posebnu stranicu na sajtu, da. Šta je sa mailom koji se prikupe prijavama za webinar? Ako ste vi jasno naveli da će ti mailovi biti korišćeni, znači da im se šalju promotivne najave ili tako dalje, to je sasvim ok, ali morate jasno da navedete šta će ti ljudi, koje ćete podatke prikupljati i šta će oni dobijati na svoj mail. Kako kontakt forma treba da izgleda, Dimitrije će prikazati par primjera, ali znači... Morate imati onaj checkbox koji nije čekiran, morate imati jasnu informaciju za šta prikupljate te podatke i kako ćete komunicirati sa tom osobom nakon prikupljenja podataka. Kad se čekira, ta osoba praktično ulazi u taj neki workflow ili već kako je podešen vaš email marketing software, gde on mora da snimi da je ta osoba prihvatila to, šta je prihvatila i kad je prihvatila. I onda u tom slučaju vi imate jasne informacije o svemu tome da ste praktično imate taj EU consent, što bi rekli. E sad, ono što je jako bitno je i ta informacija koju vi dajete, ono što kažu footeru maila. Mi smo do sad imali tu obavezu da u svakom emailu po zakonu dajemo mogućnost ljudima da se unsubscribe-uju. Sad im moramo da damo još dve dodatne opcije. Jedno je da vide svoje podatke, a drugo je da traže zahtjev da kompletno obrišemo njihove podatke. I to je nešto što ste, recimo vi, koliko ste primali moje mailove, default design mailove, imali ste priliku da vidite u footeru dodatnu rečenicu sa još dodatno dva linka gdje kaže prikaži mi sve moje podatke koje imaš trenutno meni i traži zahtjev da se obrišu kompletno moji podaci. I to je nešto što je sad obavezno po GDPR-u, a opet daje vama kao osobama sa kojima mi marketari komuniciramo dodatnu kontrolu nad vašim informacijama i mogućnost da vi kažete ok, ja više ne želim da budem tu na toj email listi i ne želim da imaš bilo kakve informacije o meni više u tvojoj email listi. To je to mogućnost da vas zaborave. Tako su stvari i preveli cijeli zakon. Tako da, ja sad neću pokazivati kompletno celu priču ljudi koji su uzeli do sad karte za LeadCon, malo ću kasnije o tome više kad završimo sa celim ovim delom, će dobiti kompletno sve, ne samo ovaj jedan workflow, nego kompletno celu priču zaokruženu kako da podese sve ove stvari, kako da instaliraju sve ove stvari bukvalno sa dva klika i da im radi i taj footer i
slanje podataka i brisanja, cijela priča po GDPR-u za konkretno email marketing, konkretno u slučaju DAP koji ja koristim za moj email marketing. Imamo ovdje što imaš par pitanja, da li za GDPR, odnosno i SMS i Viber kampanje, znači ovako, to je ono čemu sam pričala malo pred data procesori i data kolektori, znači apsolutno su brojevi telefona definitivno nešto personal data kao i sve ostalo čemu smo pričali. Pitanje je, znači Viber je onaj koji prosto procesuje te podatke, ali je pitanje kako ste vi njih prikupili. Ono što oni će morati da budu compliant da bi mogli da šalju one, ako mislite na one raznorazne plaćene kampanje, recimo na Viberu. Sigurno sam da su oni već na tome krenule da rade, proto sve velike kompanije se krenule da rade i da postaju GDPR compliant. Tako da da, apsolutno se odnosi i na SMS i Viber kampanje. To što je sajt namenjen za domaće tržište, kaže Daniela, tako je, bez obzira što je namenjen za domaće tržište, to smo već prošli, bez obzira na kom tržištu radite, prosto u vašem najboljem interesu da budete GDPR compliant. Tako je, Željko, B2B korisnici, dakle soft opt-in je najbolje rješenje i naravno sve ovo što smo pričali se odnosi i na B2B korisnike. Da li je skrivanje sajta iza cookie walla dozvoljeno po GDPR-u? U kom smislu? Da ne može da radi ništa na sajtu dok ne klikne da prihvata cookies, ili ako na to misliš, znači nije, jer prosto mora da mu se omogući da može i da nešto radi na sajtu, samo će mu biti recimo ograničeno korisničko iskustvo. Za B2B, ako imaju svoj kontakt na webu, je ne spada osnovne podatke, znači nema veze što imaju svoj kontakt na webu, njihovi kontakti su njihovi osnovni podaci, znači, ali kažem opet, ne možete napraviti tipa skriptu koja će da ide da prikuplja sve podatke sa APR-a, jer sad to da li je APR, GDPR compliant je druga tema, ali prosto vi ne biste smeli da te podatke na taj način koristite. Eto, to su neka pitanja koja sam sad ovdje vidjela. Ako imaš nešto, vi pitajte. Koliko ja vidim, mi smo praktično prešli dosta toga. Mislim većinu pitanja prošli, da. Ajde samo da rekapituliramo celu priču. GDPR je tu da zaštiti i vas i vaše subscribere. I tu je da svi mi praktično na kvalitetni način komuniciramo. Mi kao neko ko šalje vama neke određene informacije i vi koji primate te informacije, da svi budemo sigurni da smo svi pristali na to da komuniciramo i da smo pristali na taj tip informacija koje mi vama prezentujemo. Ono što je bitno svemu tome, uključite taj checkbox na vašim opt-in formama, uključite neki način snimanja tih informacija, kad se neko prijavio, kad je neko čekirao to, šta je čekirao i da je EU compliant. Uključite jasne informacije na vaše privacy policy, cookie policy, koje informacije prikupljate ljudima i kako koristite, koje softvere koristite, da li su oni, proverite da li su oni GDPR compliant i postavite određene informacije u footeru vašeg maila gdje ljudi mogu da iskoriste njihova osnovna prava koje su po GDPR-u, da mogu da se unscribe-u i da mogu da traže svoje lične informacije na uvid i da mogu da imaju pravo da budu zaboravljeni, odnosno da izbrišete kompletno sve informacije. Ja mislim, ako samo ove stvari primjenimo na našem marketingu, mi ćemo biti sigurni da na pravilan način komuniciramo sa našim subscriberima, a oni će biti sigurni da mi na pravilan način čuvamo njihove podatke i da sa tim podacima radimo ono što u stvari treba da radimo, samo da im pružimo određenu vrednost, a ne da koristimo te informacije za neke druge nedozvoljene radnje. Imaš nešto što bi ti dodala? Pa da kažem, mislim, ima tu još naravno mnogo toga, ali mislim da smo pokrili sve neke najbitnije stvari. Dakle, prosto sve ono čemu smo pričali ranije, naprosto email marketing i najviše daje efekte kada vi na vašoj listi imate ljude koji su zaista zainteresovani za to što vi nudite, koji su zainteresovani za te informacije koje im vi šaljete, prosto tada dolazi do konverzije.
to je prosto od starta ta gradnja zdravih email lista i poštovanje i čišćenje email lista i poštovanje. Ja subscribe-ove je nešto što je i Dimitri i ja i dosta naših kolega propovedamo već neko vrijeme. Znači, naprosto to je zapravo poenta čitavog GDPR-a. Na to se još dodaje i taj moment toga da vi kao korisnici, odnosno svi mi imamo sada jednu veću prosto mogućnost da upravljamo našim podacima, veću mogućnost da znamo koje podatke neko ima nama i da tražimo uvid u to i da tražimo da ti podaci budu uklonjeni. Što opet nešto ovako, kad pogledam sa nekog privatnog aspekta, jeste nešto što je dobra stvar, jeste nešto što mi prosto daje osjećaj sigurnosti kad sam na internetu, prosto da znam šta neko ima meni i da mogu bilo kom momentu da znam da ih više neće koristiti ni za šta. Pitanje Lidije, moramo žrtiti podatke, naša mailing lista, šta je sa mailom tipa info.net nešto, recepcije.net nešto i tako dalje. Samo nije mi sad baš jasno šta te zanima, znači provjeravamo da li je na nekoj generičkoj adresi i da li je update profil dovoljen. Pa da kažem, naravno... Mi tu praktično potvrđujemo email adresu samo. Tako je. Znači, prosto tu nema onda dodatnih podataka o tom konkretnom korisniku. Verovatno nećemo moći da imamo više podataka osim mail adrese. Ali ovo je prosto neophodno da se sve mail adrese budu potvrđene. Da, ono što si spomenula je ta sigurnost praktično subscribera prema nama kao nekom ko obrađuje te podatke. I mislim da je ta sigurnost i stvari poverenje u ljude kojima dajete vaše kontakt podatke i najbitnija online ili poverenje to koje u stvari gradi te neke veze između nekog ko plasira određene informacije, nekog ko prima određene informacije, pogotovo ukoliko želite da se bavite bilo kojim vrstom konverzije, prodaje ili online, poverenje je to koje će u stvari vas da napravi razliku između vas i nekog drugog, zašto bi se neko u stvari odlučio uopšte da od vas kupi neki proizvod ili ne znam, dođe na vaš webinar ili se prijavi na vašu email listu. I to je ono, mi svo vreme pričamo, pored toga, gradite na pravi način email listu i kreirajte određeni sadržaj koji je validan za vaše klijente, koji je vredan za vaše klijente. Kada to uradite, verujte mi, svako će biti veoma voljen da čekira taj checkbox i kaže da ja želim to da primam, to je nešto što meni čini dobro, što meni pomaže da ja budem sutra prestao bolje u mom poslu ili da dobim neku informaciju koja mi je bitna. Vidim, Miroslav, gde je tvoja cookie stranica, pita Boris. Tek će da bude, još nije 25. Još nije 25. da. Miroslava brine da ako je napravio sajt preko besplatnog hosting provajdera da obriše sajt, ne bih ja bila toliko drastična i dramatična. Znači, pre nego što se bilo šta krene da se briše, proverite da li je taj hosting provider GDPR compliant. Ne mora znači to što je besplatno da je nužno i loše. Prosto vidite, proverite. Znači, nije sve baš tako crno i tako dramatično odmah. I prosto radite makar onaj deo za početak što je do vašeg sajta i svega onog što sam ja rekao da se ispuštuje na vašem sajtu bez obzira na hosting provajdera. Ili u nekom momentu zašto biste brisali sajt, za Boga prebacite ga kod boljeg hosting provajdera. Kada ga... Tako je. Da je prosto nemojte da budete tako dramatični. Nije GDPR kraj sveta. Samo je zapravo jedno poboljšanje. Tako je. Inače, našla sam sjajne neke mimove na temu GDPR-a na internetu. Među ostalog, recimo, našla sam na mim gde, recimo, pitam te da li imaš da mi poručiš nekog dobrog GDPR stručnjaka i onda kad kažem... Tako je, ali ti ne možeš da mi daš njegov mail jer nemaš pravo da koristiš njegove podatke. Isto sam našla sjajan tweet, recimo kaže, ako nemojte da se iznenadite ako vam bivši bude pisao ovih dana, on samo se trudi da bude GDPR compliant i da traži ponovo vaš pristanak da budete u komunikaciji, tako da eto, to su trenutno uopšte. Samo možemo da koristimo GDPR u svemu praktično. Za sve može da se primjeni, da. A i našla sam, dosta tweetova bilo na temu tipa sad više ne može niko da me do sad u prevozu ili nuli ili tako nešto dok ne potvrdim da želim da primam njegove rečenice. Kaže Boris da ima neku veliku listu ljudi, znači prosto ti 7,5 hiljada ljudi koji imaš na listi
ti najbolje znaš kako si do njih došao. Ako si došao do tih mailova u skladu sa GDPR-om, to je sjajno, svaka čast. Ukoliko nisi siguran, prosto pošalji onaj mail o kome smo pričali i obavesti ih o tome da, da prosto oni moraju da daju sve pristanak. Da. Tako je, tako je. Ok, ajde sad, ako imate još neka pitanja o GDPR-u, slobodno pišite, pišite ovaj, u chat. Ja sam sa vama podelio sa, sa vašim desne strane i jedan poziv na akciju kao i na svakom. Na svakom ovi webinari jesu webinari koji su uvodili u novu, novu LinkedIn konferenciju, drugu po redu. Prošle godine je Anđelka bila imala tu čast i, i ja sam bio jako srećan što je bila jedan od govornika na, na, na prvoj online konferenciji LinkedIn, baš je pričala o tome, o e-mailu i kako, kako koristiti e-mail na pravi način. I ove godine praktično nastavljamo celu, celu tradiciju, dosta vas je tražilo neke popuste na karte, ja nisam neko ko, ko, ko često daje popuste, ali sam uveo early bird karte, 50 karata sve ukupno je pušteno prodaju, negde 20 i nešto karte već prodato, još 30-ak je ostalo. Ja sam vam podelio sa, sa strane mogućnost da, da nabavite te karte sad dok su po, po toj sličnoj ceni. U pitanju su karte sa videosnimcima. Taj paket koji nam se najbolje pokazao, pokazao prošle godine. Ove godine ponovo imamo sjajne, sjajne predavače i on predavači koji su već potvrdili, potvrdili svoje, svoje prisustvo na, na, na LinkedIn konferenciji su radijski dvojac, ovaj, Mlađa i Daško, koji će pričati o brandingu, kako su stvari oni, koliko stvari treba da budeš jedinstven da bi izgradio neki, neki svoj brand i uporan u celoj toj priči. To je nešto što su, recimo, pitanje koje su, sam često dobijao od vas. Zatim Snežana Marković, ŽMK, ona će pričati o tome kako pisati, kako stvari reči prodaju, kako na pravilan način koristiti copyright kao tehniku da kreirate određen kontent za vašu prodajnu stranicu ili za e-mail, nebitno da bi mogli da povećate samu prodaju. Imamo specijalne goste iz Kanade, Mikael Dija, vlasnik Fanalyticsa, juče su pustili pro varijantu live, sjajan alat za, za postavljanje funnela, on će nam pokazati šest funnela, čak će to biti moguće da downloadi te funnele na, samom, na samoj konferenciji, s čijom kombinacijom bukvalno možete bilo šta da prodate online. Znači, sjajan sadržaj, ja sam bio oduševljen kad sam video to predavanje i odmah sam ga kontaktirao da bude jedan od predavača na samoj konferenciji. Ja ću vam predstaviti projekat na kome mi sad radimo, koji je direktno vezan za Drip i za marketing automatizaciju, gde ćete moći potpuno besplatno i bukvalno za pola sata da pokrenete svoju, svoje procese marketing automatizacije za svoj biznis. Tu će biti Vladimir Zarić iz Public One, on će pričati kako prikupljamo informacije o klijentima na različite načine online, offline. I na kraju samog predavanja biće Brennan Dunn iz Right Message, koji će da vam priča o novim tehnikama, nešto totalno novo na ovom tržištu, kako informacije koje imamo o ljudima koji posećuju naš sajt, o ljudima koji se nalaze na našoj email listi, možemo da iskoristimo sve GDPR compliant u skladu sa ovom pričom koju smo sad pričali, da potpuno personalizamo website svakom posebnom, posebnom posetiocu. Što znači, ako ste vi dizajneri, kvalifikovali ste se kroz neke, neke informacije sa našim kontentom da ste dizajner, sajt će vas prepoznati i kompletno će, kompletno možete izmeniti izgled sajta, pozive na akciju, tekstove na sajtu vama kao dizajneru. Tako da, to su stvari koje su pokazale enormno povećanje konverzije, enormno povećanje online prodaje, nešto što je, što je totalno novo i što će biti onako velika stvar na, na jednoj ovakvoj konferenciji. Uskoro ćemo objaviti i kompletno sve, sve pakete koje će biti u prodaji, za sad su samo early bird i uskoro će biti kompletno ceo program, još dva predavača pregovaramo, kada budemo konkretne stvari objavljujem kompletno sve to. U međuvremenu
imate mogućnost da nabavite karte po sniženoj ceni, mislim će to biti još možda nekih mesec dana maksimum, ili dok se ne prodaju karte koje su definisane, odnosno broj karata koji je definisan, i kao što rekoh, bonusi za sve koji će biti sa nama na LeadCon 2018 su svi ovi webinari koje sad gledate, i moja neka ideja sa ovih, ne znam, 8-9 webinara koji će prethoditi konferenciji, da vam zaista damo jako puno vrednosti, da idemo korak dalje, i ovaj webinar sa Anđelkom je bio nešto gde smo zaista dali konkretne vrednosti svima vama koji želite da prilagodite vaše poslovanje GDPR-u. Prošli webinar je bio o načinima kako je doći do novih klijenata, jedan od narednih webinara će biti o online prodaji, o web shopovima, o brandingu na LinkedInu koji je sad poprilično aktivan, aktuelan, i gde možete jako puno da postignete, pogotovo ako ste u B2B-u ili ukoliko želite izgradite sebe kao neki lični brand. Tako da pripremamo za vas jako, jako konferenciju kao uvod u show koji će biti ponovo 20. septembra online. Ukoliko želite, imate sa strane link ka early bird kartama. Kao što rekao, svako ko uzme kartu do, mislim da je do 25. maja, dok ne krene GDPR, dobit će kompletno sve, kompletno uputstvo kako da podesi ovaj svoj trip nalog, da sa svim workflowima, sa svim pravilima, sa svim cakama koje treba da budu podešene, da možete bukvalno u roku od pola sata podesiti sve, da vam sve radi, da barem tu nemate brigu. Da li imamo još neka pitanja? Pa ja mislim da smo manje više prošli kroz sva. Ja bih samo htjela da se svima stvarno zahvalim na lepim rečima i na podršci. Par ljudi nas ovako pohvalilo, hvala vam puno. Prosto ni mi nemamo baš sve odgovore, niti bilo ko ima u ovom momentu dok GDPR u potpunosti ne stupi na snagu. Kako god možemo da vam pomognemo, pišite, možete da nas nađete i meni, Dimitrija, na svim mogućim društvenim mrežama, prosto pišite slobodno, trudit ćemo se da vam pomognemo sa savjetima koliko god možemo. Eto. Da, i naravno da čekirate, imamo one da prihvatite. Podrazumijem vas. Okay. Jedno pitanje ovako, pošto si ti sad nedavno bila na putu, na putu po Japanu, da li je Japan GDPR pa ne znam, pitamo one njihove robote da li, na koji način prikupljuju podatke, pošto su oni već na tom nivou, tako da proverit će pa će javiti. Ništa, hvala stvarno puno Dimitrije na pozivu. Nadam se da smo bili od koristi ljudima, i zaista i od mene još jednom veliki poziv za sve da se pridružite LeadConu, zaista da dobijete dosta korisnih informacija koja mogu da vam pomogne za vaš biznis. Eto, to je ono što ja mogu da vam kažem. Ništa, hvala vam svima još jednom. Ovo je bio uzbudljivo, ja sam iskreno mislio da će to trajati više od sat i pol vremena, ali smo nekako uspjeli to sve. Vidi, ja sam karijeru počela kao novinar, naučila sam brzo da pričam, tako da to sam sada primjerila, da krenem ovako ispričam što je više moguće u što je kraćem vremenskom periodu, a kaže slobodno, ako nešto ostalo nejasno, tu smo, pišite, trudit ćemo se pomognemo koliko možemo. Eto. Hvala vam svima što ste bili večera sa nama. Hvala svima koji u stvari vidite u ovome način da pospešite svoj biznis prvenstveno, jer to je ono što svi mi radimo, i Anđelka i ja, mi smo tu da vam pomognemo da jednostavno upotrebite najbolje što se dešava u svetu i da primenite to, nebitno da li ste u Srbiji, Hrvatskoj, Bosni, ne znam, Madagaskar, gde god, bitno je da koristimo neka osnovna znanja koje svi mi prikupljamo na razne načine i filtriramo za vas baš kroz ove webinare, i hvala vam još jednom što ste čekirali, da mi prihvatili da nastavite da komunicirate sa mnom. A sad Anđelka mora da organizuje neki webinar za sebe da je ona prikupila te vaše prijave.
Hvala vam još jednom, laku noć i vidimo se za 2 nedelje na novom webinaru. Pratite Default Design i LeadCon Facebook stranice, tamo će biti uskoro najave za nove webinare. A tebi, Anđelka, hvala još jednom što si eto, u tom tako gustom rasporedu našla vremena za još jedan live webinar. Ništa, hvala puno i vama svima. I eto, nadam se da ćemo se družiti neku novom priliku. Laku noć. Lako noć.